Oni sad šta će? Ajde da nudimo novi plan. Pozovu u Pariz, pa opet nešto vamo tamo. Nije ni to prihvaćeno. Kupilo se skoro 2 godine do Daytona da se dođe do nekog plana koji je, nije legalizovao sve. Izgubili smo neke stvari, ali smo neke stvari i dobili. I dobili pravo na ovog što sad imamo, da Dodi, koji u to vreme bio van srpske priče, čak malo i protiv, na nivou Čeda Jovanovića bio maltene, da on sad može da uživa i koristi, i to dobro koristi, te institucije za koje smo se izborili tada. Jer mnogi sad kažu, mora da prihvatimo, ako ne prihvatimo odmah, svaki sledeći će biti lošiji. Ne mora da znači. Prvo, ako smo svetosavci, ako smo potom... Znači, treba da razgovaramo, treba da imamo strategiju kako da kupimo vreme. Sad, Vučić je poslao neke signale da je zainteresovan da kupi vreme, ali to treba uraditi, ja mislim, i ono što je dobro u toj skupštini, da kažem, bilo je tu svašta ovako, meni se ne sviđa, kažem, taj ambijent, svejedno ko je tu kriv, šta je ko radio. Čak se pominju i izbori, da će da budu sad. Da, da, pa naravno, raspišeš izbore, pa ideš, pa referendum, pa možeš kupiš kad doćeš godinu i po dana, nije problem. Ne preti nama sad. Drugo, mi nismo, nije ovo 99. Miloševiću je bilo gadno, 99. Mi držimo celo Kosovo i Metohiju, vojska, policija, 130.000 naših vojnika tamo bilo. Objavio Pavković, je li tako, ovaj, rođak, objavio, Amerikanci pretpostavljaju da se ima 70.000, po njihovim informacijama. On traže brzo, dizel, pa ne može imati 130.000 čovjek. Znači imamo 130.000 vojske, imamo policiju, sudove, sve žive institucije tamo, i sad je nezgodno ti da potpišeš da to sve izađe. Znači, to nije u ovom trenutku, mi nemamo tamo tu situaciju, već dugo mi tamo ne držimo, je li tako? Držimo nešto na severu i to je to. Prema tome, situacija je takva da može da se rasteže, kupuje vreme. I, ajde, ja razumem i raznu nervozu, ali ono što je za mene dobro u toj skupštini što je bila sada, znači, to je retko ko primetio. Niko, uključujući Mariniku Tepić i onog Ćutu, koji su već nekoliko godina pričali, ma treba priznati Kosovo odmah, to je teret, znamo već sve sve pričali. Znači, čak su i oni, njih dvoje, i još neki drugi, za koje sam mislio da će i dalje pričati, svi su rekli, crvena linija je, ne dolazi obzira priznamo Kosovo i ne može Ujedinjene nacije. Znači, pazite, neka vrsta napretka je ipak postignuta.